A mogli bi ti meni komšinice dat? Ja mislim da bi nama prošao bul. Šta? Pa, mislio sam da mi ti daš, znaš. Nama me prošao, ja mislim, bul. Mrva, jel ti to govoriš ozbiljno ili se zajebaješ sa mnom? Polohom mi ozbiljno, najozbiljnije. Slušaj, Mrva. Nisam ti ja od tih tamo, znaš. Ja sam ti ozbiljna i porodična žena. A ti, ako si došao s tom namjerom pred moju kuću, ajmo voz. No, čekaj, nemoj tako, komšinca. Kap dvije. Ja mislim da će nama proći. Ma šta kap dvije? Po rakije. O pobogu, brate, Mrva, pa što ne kažeš odmah? Ne mogu da te skontam šta pričaš. A, čovječe Boži. Haj vamo, sjed pred kuću, ja ću iznijet rakiju. Aj. Brate, kako mi boli. Znaš ono kako, ono kuca zub, znaš. Ajde, bolan, Mrva. Ako ima ličeg, ima rakiju.